Sečenjem slavskog kolača u prisustvu gostiju i zaposlenih kompanija Belami proslavila je svoju krsnu slavu Đurđevdan i 28-godišnjicu postojanja. Simbolično je, baš na Đurđevdan 1993. godine u etar je počela da se emituje prva privatna radio stanica Belami. Već 28 godina naš radio se sluša u čitavom regionu i predstavlja najstariji radio format koji u Nišu radi bez prestanka. Đurđevdan je veoma poseban dan za nas, zato što je to dan kada je osnovana kompanija Belami, dan kada se otvorio radio Belami, televizija Belami i naravno slava televizije, i zato je uvek obeležavamo sa posebnom emocijom i zbog toga je taj dan poseban za nas. 1997. godine osnovana je televizija Belami, informativnog i zabavnog karaktera, koja je najpre bila lokalna, da bi potom postala regionalna televizija, čiji se program emituje na području gde živi između 2 i 2,5 miliona ljudi. Danas je Belami jedna od retkih televizija koja se vidi na teritoriji čitave Srbije putem kabel emitera, a u inostranstvu se prati na satelitu. Mi ćemo nastaviti da radimo uvek u službi građana. Belami televizija je televizija koja je uvek otvorena i za sve predloge, sugestije građana, za njihova uživa uključenja. Uvek mogu da iznesu svoj stav i uvek ćemo biti u službi građana. Naša kompanija nastavit će da informiše građane u celoj zemlji i uvek ćemo se truditi da opravdamo poverenje građana koje konstantno traje punih 28 godina.